Dragi moji, dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene Ghost Up emisije. Sa mnom danas u studiju, pa baš onako kako sam vas navikla, uvek prelepa i preaktuelna dama. Zdravo, Tamara Đurić, dobro mi došla. Bolje te našla. Ja kažem, uvek ispunjavam želje, još mogu i muzičke čestitke ovde da počnu. Samo nemoj sa mnom, jer ja onako malo slabije pevam. Slabije pevaš. Znači, ovo da ne čitam što traže pesme. Mislim, ja mogu, nije problem, samo ono, dajte mi kao... da ne trpnu kompjuteri, ja, i telefoni. Ne, ja lepo pevam, ali ovaj, ne moramo baš sad ovako uživo. Uživo, da. Dobro. Biće prilike. Biće kako. Mnogo pitanja za tebe, no pre samog početka, kao što znaš, tema naše emisije su društvene mreže. Koliko si aktuelna na istima? Pa, dovoljno. Ne preterujem nešto sa društvenim mrežama. Imam uglavnom sve, ali slabo mi ide ta komunikacija jer imam puno obaveza i ne stižem baš toliko vremena da provedem ono ispred računara. Za razliku od drugih javnih ličnosti, kad sam priređivala materijal za ovu emisiju i kada sam malo kopkala po tvom Instagram profilu, za razliku od drugih javnih ličnosti, ti ne brišeš negativne komentare. Ma, čak i mi odgovoriš. Ne, nikada do sad nisam odgovorila nikom na negativan komentar. Niti javno, niti ovako u inboxu. Nisi? A ne, videla sam nešto da si ih šikanirala. To je možda neki fan profil, ali ja sam ovog profila nikada nisam... Ne reaguješ na to? Ne reagujem, ne zanima me. Upravo zato sam napravila ovakav uvod, zato što ovdje ima nekoliko desetina ružnih pitanja, ali to baš onako ružnih koje se graniče sa ukusom. Pucaj. Jo, veruj mi. Ublaživaću nešto. Ajde, ublaži. Cenzuriši. Cenzurisat ćemo. Da, ali ne dozvoljavam stvarno da vređate moje goste i nije niko bez razloga ovde, pošto su pitali zašto sam te zvala. Kako je to pitanje zašto sam te zvala? Pitajte mene bolje zašto sam došla. Ti si u stvari sad već rekla da mene ljudi vređaju, ali kao ti to nećeš javno da kažeš. Ajde, čitaj te ubrde, baš mi interesuje. Čitaj, pucaj, čekaj da te prvo malo pohvalim. U stvari, Marija sad vama htjela da kaže kako Tamaru ljudi vređaju, ali ona to neće da javno kaže, da. Ako niste razumeli. Da, ne dam ja na Tamaru. Ne, nego čisto da me ne pitaju posle šta se dešava, zašto ne čitam. Zato što kažem, čitam provokacije, ali ne čitam uvrede. Ovako, prvo za početak ima neko ko kaže da si prava lavica, ovako. Olja kaže, želim da pozdravim Tamaru i da joj kažem da je veliki laf i kraljica. Žena koja fura svoj fazan uživa u životu, dok dokone budale pljuju i pokušavaju da je omalovaže samo zbog fizičkog izgleda, nazivajući je pogrdnim imenima, a sve i jedna žena koja pljuje zbog silikona bi uradila iste samo da može. Pravo uživanje je gledati tvoje intervjue. Puno sreće, volim te, kaže ti Olja. Hvala, Oljice. Pa ne, uglavnom, svaka žena, uglavnom tako, skoro svaka žena tako razmišlja, ali malo je žena koje imaju herca, da ne kažem muda, da kažu javno, ej, skidam kapu, poštujem tvoj rad, a ne ono kao, ja daj da pljujem po svemu što je dobro i što je lepo i što je drugačije, samo zato što ja prosto ne mogu da budem takva. A to je mnogo svojstveno našem narodu. Pa to je svojstveno našem, ne kažem našem narodu, to je svojstveno iskompleksiranim ženama. Nema iskompleksiranih žena samo kod nas u Srbiji. Kod nas, pa ako su Srpkinje najlepše žene, mi bi realno trebale da imamo najmanje kompleksa. Znači, ne znam šta će nam. Jer ja ulicom kad prođem, ja vidim 1000 dobrih riba i nikad u životu nisam imala problem da kažem ova devojka lepo izgleda. A sad, što se silikona tiče, svaka devojka može sebi da ih stavi, tako da ne mora da ljubomoriš. Ako imaju neki problem vizualni, estetski, bolje da odeš kod plastičnog hirurga da ti on malo steše tu nosurdu, nego da ideš sa ovolikim nosingerom i da... I da mrziš teo svet. Ja hoću da budem prirodna. Devojko, priroda se poigrala s tobom, operiši svoju nosurdu ili te male grudi malo pojačaj, ako si iskompleksirana zbog istih. Nego da ideš i da pljuvaš tamo Tamaru Đurić zato što ona prosto želi velike grudi. Meni se sviđaju moje velike grudi i ne vidim šta je tu problem kod žena. Na svom telu si ga uradila, ne? Naravno, moje telo, moja stvar. Tamara Jaca, ljubav živi. Tako se neko potpisao. Kaže, veliki pozdrav za moju prekrasnu Tamaru, čiji sam veliki fan. Ti si devojko ozbiljan car. Veoma mi je žao što ti i Jaca niste uspeli jer ste predivan par. On je dečko anđelske lepote i glasa. Zanima me da li ima ikakve šanse da se pomerite. Da li se nekad viđate, da li si mu čestitala rođendan. Jedva čekamo tvoju emisiju, kada će početi sa emitovanjem. Ajmo prvo za emisiju ili ćemo za Acu. Ili da si žena anđelske lepote.
Da. Ajmo to. Te lepe ja sam primetila i mnogo mi je drago što su ljudi koji mene vole i moji fanovi nekako, uglavnom, kad pročitam dobar komentar i otvorim namjeru da vidim kako to devojka izgleda, uglavnom su to dobre ribe, uglavnom su to nabuđene devojke, uglavnom su to ispunjene žene koje pored sebe šetju dobre frajere, a kad pogledam, uglavnom, opet imam... Kad pogledam žene koje hejtuju, to su sve neke, bre, neke nakaze bez zuba, neke debele, odvratne. Baš se vidi da su ispuca iz njih kompleks. Jer ja ne kapiram zbog čega ljudi mene hejtuju, ti takvi ljudi. Kad prosto tvrdim da nema razloga, ja gledam svoje posle, isključivo svoje posle, ne komentarišem druge ljude, ne zanimaju me drugi ljudi, ne dižem sebe u nebesa, ne govorim ništa što nije istina, ja sam realna prema sebi, ja ne govorim sad, ja sam devojka, ne znam ja kako, imam 2 metra, ja sam najlepša u Srbiji, ja sam ovako, ja sam moja guza, moje grudi. Ja kažem da sam jedna solidna devojka. Evo, Jelena kaže, izvini sad što te prekidem, ali upravo je na tu temu da si jedina na estradi koja ne plasira lažni moral. Nego kažeš šta jeste. Ne foliraš se. Ja nemam lažni moral, ja sam moralna devojka. Sad, ja sam slobodna žena i dok se ne budem zaklala pred Bogom i pred zakonom na vernost, neću biti verna nikome. Kako je to zanimljivo. Mislim da si obradovala sada veći deo ove muške publike, pošto ima milion pitanja. Da li imaš dečka? Da li si zaista sa makaronom? Čekaj da vidim. Da li imate makarona tvoj dečko ili najbolji prijatelj? Ima Milka jedna koja se je raspisala. Evo, nije muškarac, nego žena. Vidi koliko ti je pismo poslala. Milka. Da li se Milka ti razmišljaš tako kako se zoveš? Ovako kaže, muškarac, crni ili plav, mišići, lepa građa, mesto za odmor, Bora Bora ili Grčka, sport. Ovo je najlakše da sam ti otvorila leksikon pa da smo odgovarali ovako jedno po... Ajde da ti ja čitam, a ti onda zaboraviš. Ajde, ono brzo pitanje, idemo. Crni ili plav? Crni. Mišići ili lepa građa? Pa to je to. A ne volim one prepumpane, one... One, da. Bora Bora ili Grčka? Bora Bora. Teretana ili basket? Teretana. Obrazovanje, knjiga ili televizor? Obrazovanje. Mesto gde bi živjela sa porodicom, Beč ili Švajcarska? Beč. Zašto? Pa Beč je zvanično u top 3 gradova najboljih za život u Evropi. U cijelom svetu? I u cijelom svetu. Da, da. Ovako, dobro, to zašto? Sladoled, jagode ili čokolada? Sladoled. Još može da se kombinuje. Da, ovako. Posao za ceo život, makaronina firma ili drugo nešto? Ja ću makaroninu firmu. Ja mislim da bi trebalo makaronu da dovedem ovde, pošto ima toliko pitanja za njega. On ti neće doći. On nije iz tog javnog života i njega to ne zanima. Ali ja želim da makaronina firma bude uspešna ceo život i zbog toga biram njegovu firmu doma. Ovako, frajer makarona ili jaca? Ko je bolji frajer? Pa... Ne bih mogla sada da opredelim jednog, jer i jedan i drugi. Od njih dvojica može da se napravi jedan savršen. Ovako, život. Ne, polako. Obojica su super, ali savršen mora da se kombinuje. Baš si zahtevna žena. Pa šta ću. Skijalište Francuska ili Zlatibor? Zlatibor. Leto ili zima? Živjela majka Srbija. Leto ili zima, leto. Ja sam letnje dete. Boja crna ili Barbie pink? Molim te, crna. Najbolja drugarica, Stanija ili Kristijan? Dalje? Ne. Ali ako moram da biram između Stanije i Kristijana, naravno Stanija. Igrica, bilijer ili Viber Candy? Bilijer. Koju stvar bi voljela da postigneš, 100 ili 120? 100. Evo opet teškog pitanja, omiljena voditeljka Marija ili Stanije? Koja Marija? Ja. Ti ili Stanija? Ti, naravno. Šta bi ponela na letovanje? Sjaj za usni ili Louis Vuitton taš? Veliki pozdrav za nas. Ne znam, sad će ti jedno ili drugo. Šta bi ponela gde? Na letovanje. To veliku Louis Vuitton taš. Dobro. Evo ovako, Ceca kaže ponovo pozdrav Marija. Pitanje je da li se kaje zbog veze sa Acom Živanovićem. Ja se nikad ne kajem ni zbog čega. Samo sekund. Tanja, zašto si iskoristila Acu zarad marketinga? Pošto se videlo da ti nisi njega toliko volila kao on tebe. E, u stvari mislim da je ovo zanimljivo da ti se malo pozabavimo Acom u drugom delu naše emisije.
A sve da predlažem našim gledacima da vide nešto što znam da će uživati. Držite telefone dobro rukama, pošto sam ja ukrala nešto iz Tamarinog telefona i vrelo je. Ja znam da ste uživali, možda ćete ovaj snimak gledati na repeat, u stvari ne možda, nego sam sasvim sigurna. A evo Tamara se s nekim dopisuje. Ko ti piše, Ljubav? Menadžer. Menadžer? Da. Ovako, pošto, da, kad si već u tim vodama, ajde, kako ide tvoj biznis? Skoro bilo otvaranje splava, ajde malo da izreklamiramo. Videla sam neke ozbiljne slike, mnogo dobre cice dolaze. Pa dobro, da, na splavu je super da dolaze. Pa ja kažem da u Srbiji ima najlepših žena. Definitivno, da. Super je splav. Ekstra radi. Bila sam cijel vikend tamo, super sam se provela, baš onako bez problema, bez nekih čudnih ljudi s onim četvrtastim Kristijan glavama, sa onim, znaš. Tako da, prosto ne dolazi taj svet, polu svet, dolaze neki normalni ljudi. Uh-huh. I dalje posao, emisija, snima. U septembru je emitujemo. Da, na to smo zaboravile malo pred odgovorom. Da, snimamo neku pesmu, ja sa još jednom devojkom. To mene zanima. Pisalo je da snimaš sa Sarom, sa Rojom. Da. Jeste. Da, Sara, ja, još uvek smo u pregovorima, ali najverovatnije će biti do jula gotova pesma. Dobre. Spot, da, tako. Koji fazon je? R&B. Mi smo nešto u fazonu da smo tipa Beyoncé i Nicki Minaj i tako se vozimo i super nam ide. Dobro, obavezno ćete doći zajedno ovde da ta emisija će biti prezabavna. Evo, kad smo već spomenuli splav, Frank te pita čime se baviš, kako zarađuješ za život. Baš me zanima odakle Tamari to sve, jer tebe stalno pitaju odakle ti pare, jer moguće da... Pa znaš, ljudi malo to povezuju kao nju neko dao, pao. Koliko ima dobrih, lepih devojaka po gradu, da? Da. Tih hiperproduktivnih. Sve iste, sve slične, sve ovo ono. Pa ne, da je tako lako naći nekog tako milionjera koji će ti baca lovu svuda po nogu, pa to bi svaka devojka našla, jel da? Ja mnogo radim, ja se trudim i ja radim i duhovno i emotivno. Ja sve što radim, to svako objektivan može da... Mm-hmm. Da potvrdi. Ja sve što radim, radim iz srca i kao i za tu firmu Dejan je sad moj već kao poslovni partner. Mm-hmm. Više nije moj dečko, bio je moj dečko. On vidi koliko se ja trudim oko svega toga i kafana i splav i ta njegova firma. Okay. I ja sam i menadžer i bukvalno sve što treba za naše tržište ja mu nikada nisam... I ono što on kaže, odbit ćemo, nećemo raditi, ja kažem, ne, radit ćemo sve. Savršeno. Evo, baš Maja te pita kako izgleda jedan tvoj dan, a neko ko se nije potpisao, napisao je koje su to stvari koje mogu da ti ulepšaju dan. A Suzana pita da li su novac i moć samo ono što te zanima u životu. Svakako da me novac i moć, jer ja, a kad nemam novca, ja se osjećam bez veze. Znaš, ja prosto volim da imam novca i zbog toga ga imam. Nije mi to najvažnije u životu, ali jako mi je bitno. Volim moć, volim novac, a volim osmeh. Osmeh, recimo, svačiji osmeh. Da. Mi izmami i lični i obožavam da uživam u pozitivi drugih ljudi. Eto, to je ono što ume da mi izmami osmeh. Što te ulepša. A pitate da li si romantična i da li voliš romantične muškarce, dok Bubili kaže koje karakterne i fizičke osobine posjeduje muškarac koji je osvojio Tamarino srce? Ili koji bi, evo, Bubili je pitala, misli da imaš dečka ili muškarac, ne znam šta je. Muškarac koji je ikada osvojio moje srce. Ne, koje karakterne i fizičke osobine posjeduje muškarac koji je osvojio? Sada, ikada, koje generalno? Da, generalno, pa ne mogu sad da kažem tip muškarca, fizički tip muškarca je moj onako visok, crn, krupan, inteligentan, dobro, to već više nije fizički, ali eto, karakterno inteligentan, duhovit, snalažljiv. Na šta padaš? Pa na osmeh.
na osmeh. Dobro, kad smo malo pripričale, dotakli smo se teme ACE. Evo, Tanja se raspisala i kaže, zašto si iskoristila ACE za rad marketinga? Prosto se videlo da ti nisi njega toliko volila kao on tebe. Da li si razmišljala zbog čega te on ostavio? I da li si sada sama u stanu ili živiš sa sestrom? Također, isto Tanja pita, da li je ista ili ne znam, za Tamaru. Zašto se uvijek praviš važna i nikad ne pozdravljaš tvoje obožavaoce? Stanije bar se ne pravi važna kao ti, narod je više voli. Dobro, ajde prvo za ACE da odgovorimo. Zašto? ACE te više volao nego ti njega? Pa ne bih ja to tako rekla. Ja sam njega volela, meni je on bio jako drag. Sad, te emocije su napolju malo drugačije izgledale. ACE i ja smo potpuno različita tipa. Da, evo, mislim, samo iskreno isto, baš sam se zato dotakla ACE, zato što baš i dosta pitanja zanima ih sve. Ljude, u kakvom si odnosu sa njim, da li se čujete i da li ste uopšte u kontaktu. Srdečan pozdrav za Tamaru i Mariju, divne ste. Ja se slabo družim s ljudima generalno, znaš, imam par prijatelja. Ja jednog. Da. Jednog, dva prijatelja, s njima se samo viđam i jedan od mojih prijatelja, Vlade, otišao, otputovao mi je, ja sad se sela na minimum. I žao mi je što Jaca ima puno obaveze, vidim da puno radi da. I drago mi je zbog njega i njegova pesma je savršena. I nisam bila s njim zbog marketinga, meni marketing ne treba. Ne znam zar kako iskorišćavala, mislim, Bože moj. Šta si ti u tom trenutku mogla da odiš, mislim? Kao da mi prenese vodu iz bunara do šporeta. Pa trepćeš, malo više trepćeš. Tu sam ih sve iskorišćavala, doduši oni su mene da im pravim ručak. Ima nekoliko pitanja i da li bi se vratila na farmu i šta ti je najteže padalo tamo? Da li bi se vratila na farmu? Ne. Ne, jer više ne znam šta bih tamo radila. Ja sam pokazala sve i ničega mi nije žao, nisam ostala nedorečena. Ja sam na farmi pokazala cijelu sebe onako kako ja zaista jesam. I to je to. Dobro, ovako. Isto i Latinčica pitala za ACE, odgovorili smo, da li ćeš ponovo ući na farmu, to smo rekli, PS, obožavam te, veliki pozdrav. A Sarajka kaže, pozdrav Tamara, zanima me da li si se iskreno pokajala radi onih reči iznešenih na farmi u vezi muslimana. Ukoliko je tvoje izvinjenje bilo od srca, dobro nam došlo u Sarajevo da se lepo provodimo. Nameravaš li nekada doći, velika pusa? Pa ovako, uglavnom se ne kajem zbog reči koje izgovaram, ali ovo je bilo rečeno, mislim, samo da bi se ja diskvalifikovala sa farme, jer meni prosto nisu htjeli da pusti da izađem napolje kad je Semir. Semiru nisam oprostila, nisam ga teretila, zbog mene nije u zatvoru, jer ima porodicu, imala sam ga u vidu i ja sam negde dužna njegovoj veri, jer sam vređala, tako da sam ga eto poštedila tog zatvora. Naravno, ja nemam ništa protiv muslimana, ni protiv vere i nacije, bilo koje, ali svoju najviše volim i poštujem i nisam dozvolila Semiru da baš da on udari na moju, pa sam odja njega, ali uglavnom to je za primitivne ljude. Sad mrzimo jednim drugima veru. I isključivo se, da. Nismo, ipak je 21. vek. Ana te pita, u kakvim si odnosima sa ćerkom tvog dečka Dejana? Zašto obe na društvene mreže stavljate slike novog automobila? Čije onda to auto? Tvoj, njen ili makaroni? Pa dobro. Ili imate isto? Sandra je od nedavno punoletna, tako da ja stvarno ne bih o tome. Pa znate kakve su devojčice u pubertetu. Sandra je jedno dobro, lepo vaspitano dete. Neko je ovdje napisao da je mnogo lepa, ja ne znam kako ona izgleda. Slatka je jako, da, i to je derište, ne mogu sad. Ja bih da je ona malo starija, malo drugačije s njom razgovarala, pošto je nedavno punoletna. Pozdrav za Sandru. Evo, pozdrav za Sandru. Evo, ima i ona obožavaoce ovdje koju ne pišu. E sad, evo nas već, leti mi vreme s tobom. Pa eto. Opominju me. Imamo još jedan zanimljiv prilog. Naša draga pevačica iz Grčke, Ana Zorica Pantić, je nedavno snimila jedan sjajni spot. Pesma se zove Dok ne popadamo, a u istom je učestvovala Ava Karabatić. E sad, nakon snimanja spota, njih dve su se združile, a boga mi, Ava je pokazala i svoje proročke sposobnosti, pa da pogledamo šta je to videla u šoljici kafe, pa zvaćemo u emisiju da mene i Tamari prorekne. Ko je milionče? Ne znam, ja se ne igram tim stvarima, ali eto, gledat ćeš kako tebi proriče. Gledat ćemo, eto. Hajde, pogledamo prilog. Ani napokon, našta nakon napunog dana.
pa nikada da nekada se popričan s nekim ko mi odgovara. Znaš kako ljudi često zaustavaju, pa može slika, može autogram, može ovo, može ono, a kad se digneš 6:30 ujutro, dođe ti popodne samo da zaspeš, onda jedan poziv, drugi, pa trening. Vidi draga, ja sam čula da ti znaš da gradiš šolj, a? Kako znaš? Pa ne znam. Znaš šta, mamina je to dite, tako da osim što radi najbolju tusku kavu, stvarno imam malo i te, što bi se reklo, hercegovačke krvi, ima, tako da znam. Vidi, pošto ja radim tamo sa Rijekom, malo, možeš ti mene malo da pogledaš, a? Evo, dobro, ja sam jedini romantik posljednji, što bi se kazalo, Don Quixote na svijetu, ja bi zaljubav, ali tebi, znaš šta, preskočit ću, vidim ja da je ovdje pozitiva, ovo je ljubav i zdravlje. Što misliš da ja bacim pogled, da ja vidim za posao? Ti ćeš meni jednom drugom prilikom, sutra, pred rođendan, ti ćeš meni za ljubav, jako da li će ona kad se najmanje nadaš? Ajde da pogledam, jesi možda, popila? Možda ima neku grupu. Jesam, popila si. Kako znaš da su mi cijeli život u manekenstvu govorili, slučajno da nisi dirala nos, imaš što se kaže u profilu, grčki nosići, najće pravi Grk, onako taman. A oni gore plaviše. Prodoran pogled, oči i to. E, odlična ideja. Prvi slobodan dan, idemo put u Grčku. Idemo, baš. Putujem. Kažeš ti dok ne popadamo. Pa, mislim da padamo ti i ja samo u spotu, jer ja ovdje vidim veliki uspjeh. Naravno, nije lako kad si na početku. Pa jest, zato što na početku karijere nije čudo što se kaže od trnja do zvijezda, ali mogu ti reći negdje u 7. i 8. mjesec vidim preko 1 milijun pregleda i što je najvažnije, tu će biti dok ne popadamo, ali kao što sam rekla, ja sam tu u spotu, jedna što je moje erotske scene, ali naravno sve na nivou, samo u spotu padamo, a po pitanju posla se penjemo i vidim čak tu, nećeš mi vjerovat, ali uz Srbiju, Makedoniju, naravno Crnu Goru, vidim i Italiju i Rumunjsku. Kako? Evo vidiš tu ti vidiš kako izgleda kao neka čizma, znači Italija je. Jeste, ali odmah ću ti reći, ovdje se vidi da se otvara, pogledaj, otvara se, znači dolazi sunce, dolazi pozitiva, ali treba, mi smo sad tu, znači u 5. mjesecu, u maju, treba i promocija, treba da se i pokrene projekat, ali 7. i 8. mjesec, veliki uspjeh, i što se kaže, milijonski pregledi, i čak nakon toga, iako znam da ti više voliš da uživaš na plaži, da jedeš one jagode, i što se kaže i voće, a nije lubenica i smokve, mislim da će se nova pjesma čak raditi tamo već u septembru. E, ali tako, onda vidim ja tebi sljedeći pesma. Pogledaš? Ali vidim i Grka nekog, jer ovo neki crni Grk. Ja sam čak pomislila da je ovo onaj glumac koji se nedavno ženio. Bilo u svim novinama, ja sam ga jako voljela, samo što sad radim Ezel, a on je Turčin, ali da se ne lažemo, Turska i Grčka, tako blizu, tako da tu su oni. Vidim ja tebe ovdje. Pogledaj, i to evo pogledaj, visok, taman, i vidim kao da zna, vidiš, on, vezani smo, kao da smo vezani pupčanom vrstom, znači napokon neko ko neće podviti repić, neko ko neće biti kukavica. Ne, moja, vidim ja tebe da ćeš ti udati za godine, a? Ma ne, udaja, ali ovo je najvažnije. Poslovno se sve otvara, vidim dok čak tu popadam. I drugu, 7. i 8. mjesec, dok ne popadamo, a što se kaže, tko pada, taj se i diže. Tako dok ne popadamo. I naravno za uspjeh i za što bolju promociju i pjesme dok ne popadamo i spota. E, Ava, draga, hvala ti. Vidimo se mi sutra na tom rođendanu, a? Evo, nastavljamo razgovor sa Tamarom. Zamolila, kažem, sa Stanijom, pošto čitam ovo pitanje za Staniju. Zašto ne komuniciraš sa fanovima? Zato što kažu da je Stanija bolja od tebe i da ona komunicira sa svojim fanovima, ti ne komuniciraš. Pa kažem u mom selu, dokom popi goveda krsti. Ja stvarno nemam, ja ono mogu da napišem i fanovi znaju da ih ja gotivim čim su mi prijatelji na društvenim mrežama. Sad ću to da ti proći. I ti dozvolila da me prate. A sad ja po na osob svima, pa ne mogu stvarno. Ljudi koje ja volim... logično da... Ne, ljudi koji mene vole, normalno da ih poštuju. Stanija Stojala kaže da li te u duši boli što Stanija ima više fanova nego ti, pošto ti je promil 0-0. Stanija kaže da li si ljubomorna na Staniju, pošto si ti raskinula, ona se verila pre tebe. Pa dobro, mnogo sam ljubomorna. Ja ni...
izvini. Šalim se, nisam se, meni nije to. Ja nisam udavača. Ja sam radnička klasa, ja neću, meni nije poenta života da se udam i kao da se uvalim nekom na gajbu i da mu poštujem mamu i tatu cijelog života i kao da, mogu slike kad to, je bio mali da pogledam. Ja nisam u tom fazonu, stvarno, ja gledam svoje posle i radim ono što najbolje umem. Evo Marija ti kaže, nisam ja pisala, stvarno, da li znaš da ćeš za 50 godina da izlaziš još gore? Da će da ti popucaju silikon. Daj Bože da ja živim još 50 godina. Da će ti popucaju silikon. Ovim tempom ja još 15-ak, 20, no, meni je to super. Priči. Doslovno. E, znaš, dok sam mlada i lepa i ovako orna za sve, to je posle, kasnije ne meni je zanima. A još nećeš da se udaješ. Da, ona zna koliko ja imam godina. Znaš šta će da budem za 50 godina? Ljudi već sad lete na mesto, ta vikend idu piju kafu. Šta li će tada, će mu nova glava da nam raste. Možda popijem onaj serum besmrtnosti. Evo kaže Sandra, da si tvoje mami u Palanci poklonila butik koji ima naziv dve šmizle, koje su isto bile na farmi. I znači, hoćeš da se pokloniš njima i moliš za oproštaj. Ha? Da. Čitam dalje. Zanimljivo je baš s tobom. Zanimljiva su pitanja. Mogla bi ti češće da mi gostuješ. Da veš mi. Ne mogu im ja svoju emisiju, ženo, Bože, možeš ti meni sledeći put. Koji ti je omiljeni parfum? Sa svetim iPadom. Da, sa sve ovim iPadom. Koji ti je omiljeni parfum? Chanel Chance. Business girl te pita, ovako, da li su ti u životu važne samo materijalne stvari? Da li bi zbog ljubavi prema nekom muškarcu bila spremna da se odrekneš makaronih para? Pa ti su one njene pare kad zaradi žena, ali ti zaradiš te pare, objasnim. Neka bude da su makaronine. Makaronine. Živa makarona. Partizan i majka Srbija. To je ono, Bog na nebu, makarona na zemlji. Može i tako. Što napravi od čoveka majkom. Deki, izvini, molim te. Ono, šta ja ti radim? Što si se javio novinarima? Lepo sam ti rekla se neću. Uhvatio si se u kolo. Vrzino kolo, ljubavi moja. Kolo, nema kraja, veruj mi. Šta je sad pitanje? Da li su ti važne samo materijalne stvari? Da li bi se odrekla? Zbog ljubavi sve. Ne volim da se odrečem materijalnih stvari. Važne su mi, ali naravno, ljubav i materijalne stvari nisu jedno te isto. Mogu da imam i jare i pare. Ja volim to, jare i pare. Jare i pare, nisi skromna. Krasiva kaže, u stvari, ne bih mnogo da smaram, samo bih da kažem Tamari da zaista ne postoji, ama više ni jedna reč koju bi te mogla opisati. Primjer, možeš da budeš svim devojkama i ženama u svakom mogućem smislu, flawless i kraljice. Kako se zove? Krasiva. E, Krasiva... Baš si krasna. Baš si krasna, da. A to je moja ruskinja. Veliki pozdrav za predivnu ženu. Ja sam tvoj veliki fan. Samo tako ostani i ne menjaj se nikada. Kaže ne pada mi napromet. Ne pada mi napromet. Također, kažu, jedva čekamo tvoju emisiju. Kraljica si, kaže Jelena. Bože. Da li su ti dobro, to smo sa materijalnim stvarima. Evo ovako, Bibi kaže, da li su tvoji roditelji se ljute kako im je kada vide svoju ćerku u vešu ili polugola na Instagramu, novinama i tako dalje? Pa evo, umrli su, baš malo pre me su mi javili kad su me vidjeli u kupaćim kostimu, oboje, o Bože gospode. Pa mislim, svaka devojka se prvo na plaži slika u svom kupaćim kostimu. E sad što, nije njen kupaći kostim i ona samo dovoljno interesantna da to vidi široka narodna masa, šta ćemo sad? Dobro, evo još ovako. Šta znači, Laura te pita, šta znači za tebe prirodna devojka? Pa prirodna devojka, evo ja sam po sebi prirodna devojka. Ako misli, ja sam prirodna, ja sam takla, ja sam... Neposredna i prirodna. Neposredna, naravno, prirodna, E sad, fizički nisam potpuno prirodna, ali Bože moj, šta ću? Ali Bože moj. Ja bih volila da imam prirodne sedmice. Nemam. Ali ne. Šta ću? Ja da imam prirodne sedmice, ja ne bih uopšte, ja bih bila prirodna. Ovako, Milka te pita koji bi život izabrala, bogatstvo ili popularnost ili akademski građanin i poštena? Šta te stavljaju na ove klackalice non stop? Pošteno. Pošteno bogatstvo. Prvo za državu i za narod, meni šta ostane... Plaćaš porez? Naravno. Naravno. Na silikone. Za porez na luksus. Plaćam, znaš ti ko... Pa vidi, mene niko ne pita koliko mene sve... Znam ja koliko je porez, plaćam ja porez. Koliko mene sve to košta, taj porez, taj luksus i to. Šalim se. Ja, imamo dosta izazova za tebe, no pre toga hoću jedna... Evo, kozice, rozice, kaže, hoćeš da skineš ona dva topa iz Zare u kojima si ucrvljala koliko ih nosiš. Jo, neću. Neću, bra. Nisu to dva.
dva modela, ali imam ih ja. Imam ih ja više. Imam ih ja u orma. A to je ono kad se žene uhvate. Da. Kad se žene uhvate dve krpe koje ne skidaju. Pa eto, to je ono da nisam iskompleksirana. Mene ne zanima što mi piše na majici. Meni samo zanima da moji grudi mogu da stanu u nju. Dobro su. Ima još nekim bojama, daj da je naručimo. Sad je u novoj kolekciji, vodit ću te posle. Evo, sad ćemo kažem. Kozici. Idemo posle u ložu, pa izlože... Izlože u Zaru. U Zaru. Imamo mnogo, mnogo zanimljivih izazova za tebe. Marija kaže, izazivam te da nam snimiš sve automobile iz svoje garaže. Ana kaže, da li nam možeš otpevati refren pesme? I opet bih ko pre, mislim, pa onda izazivač isto to kaže. Mislim da bi super izazov za Tamaru bio da otpeva Acinu pesmu, opet bih ko pre. Ali ako može od srca i ne zato što je neko zadaje izazov. Ako ne, onda ništa. E, onda ništa. Šalim se. onda ništa. Imamo također i ovdje da kuvaš nešto, ali to nam je malo deplasirano. To ste gledali 4 mjeseca, kuvala sam svaki dan onih stoki. Čak i oni stoki što je sad u zatvoru i oni stoki što sad oglumi kako je ona dobra i fina, stoka u životu nije jaje ispržila. A ja sam za stoku radila i to ste mogli da gledate. Gdje vam je to da kažete? Ajde pevaj, ženo. Kako Tamara kuva, sada pevam. Kako Tamara kuva? Veliki je izazov da opeva Macinu pesmu jer Jaca savršen vokal. Izazov je za svakog pevača da opeva njegovu pesmu. Tako je. Ali ja mogu da se trudim, a da on i ranije, ono, dok smo bili zajedno, kaže, jao, ljubavi, ti baš ne znaš šta pevaš. Jao, nemoj, ja. Ali evo, hoću ja. Evo, dragi moji, Ana će ovako. Da, Tamara će da nam ispuni izazov, pa vi na mjut. Mutirajte. Ne morate vi, Aco, ti na mjut. Aco na mjut. Hvala ti puno što si bila sa nama. Čekamo tvoju pesmu, čekamo tvoju emisiju. Znači, pesma za nekih mjesec dana, ali tako? Recimo. Šalje nam snimke prije toga, ne samo izazova, već hoćemo, doći ćemo na snimanje. Dođite, naravno. Jao, bit će sigurno zabavno. Hoće sigurno. Dragi moji, ja znam da ste uživali sa Tamarom, zvaćemo je ponovo. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Javljamo ovu emisiju sa prošlonedeljnim izazovom, poslani za Anu Sević i Milana Mitrovića. Pa da vidimo što su nam oni poslali i koliko su bili maštoviti u ispunjavanju istog. Ćao. Ćao. Ajde, uzmi sat. Zavati sat. Ajde, tako. Još malo, još malo. Još malo, tako. Bravo. Još malo. Ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, dovati sat. Ajde. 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 Još malo. Ajde, ajde. Ajde, dovati. Neću da te dam. Dovati sad. Ajde. Još malo. Još malo. Još malo, još malo. Pusti je, pusti je. Bravo. Bravo.